Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, želimo vam dobar dan. Pratite još jedan intervju produkcije Balkan Info. Moje ime je Andreja Veskova. Naš današnji gost je gospodin Marko Filipović, influencer. Marko, dobro nam došao. Bolje vas našao. Evo, drago mi je što si ovde i što ćemo imati jedan poduži lep razgovor, jer ono što je vrlo interesantno jeste i tvoja publika i broj ljudi zapravo koji vrlo prati ono što ti radiš. Pitaću te prvo kako si i kako je tvoja supruga i četiri mališana, ajde da krenemo od lepih tema. Pa dobro sam ja, dobro i supruga i deca, svi su sve okej, tako da, samo tako da nastavim. Marko, ja sam imala prilike da malo pogledam tvoj TikTok profil i da vidim zapravo šta ti radiš i koji sadržaj zapravo plasiraš, i ono što sam prvo htjela da te pitam, da li je moguće i da li je istina, zapravo to si i sam rekao, da ti je sad skuplji od auta. Da, da. To ili jeste tačno? Ne, što se tiče sata konkretno, baš što se tiče sata, to mi je bio prijatelj iz Švajcarske i on je inače tip tih ljudi koji te lajove što snimamo, on šalje, mislim on tamo radi dobar posao, tako da i bio je kod mene i prošlo leto, snimali smo, ima Audi, on Q7, pa smo snimali kao poređenje kome je bolje auto. I on ima privatno taj sat, pa je bio kod mene u gostima, pa smo onda to iskoristili da to snimi. Da, što se tiče sata, zato što baš ne ide baš, iako to, i ako bi imao možda da kupim taj sat, ne ide baš da dajem pare za sat, s obzirom da imam porodicu i decu i to. Pa dobro, to i jeste bilo jedan od predmet komentara, niza komentara ljudi koji prati tvoj sadržaj, ali ono što je isto, kažem, vrlo, vrlo zanimljivo jeste upravo tvoja publika i ljudi koji te prate. Da. Više od pola miliona ljudi te prati, 600-700 hiljada ljudi. Da, 680, da. Skoro 700 hiljada ljudi te prati. Na koji način koristiš svoj uticaj u tom javnom prostoru? Pa koristim tako što propagiram te neke poročne vrednosti, taj neki kontent da snimam sa suprugom i sa decom i tako. Kad smo krenuli to imao sam dvoje dece i posle smo pravili kontent, jedno kad se bila korona i posle kad se rađa taj treći sin, to isto bilo oko toga od, ne znam, od kad je ona bila trudna, pa posle svaku kontrolu smo svi ispratili, pa kad je došla tamo da se porađa i posle kad je, i ono prije toga kad je bilo pogađanje pola, isto je bilo dosta videa. Dosta pregleda zapravo. Pa da, i da, bukvalno da. Svaki odlazak na kontrolu bilo je 500.000 pregleda minimum. A kako je zapravo se rodila ideja i kako je tvoja supruga reagovala od samog početka? Da, pa baš sam nešto skoro gledao te neke stare videe, od prilike da vidim kad se ona se dugo vremena nije pojavljivala. Gledao sam nekako kronološki prvi godinu dana sam više snimao decu i tako ja, a ona je se te kasnije se ona uključila. I zapravo njenim prisustvom je to je bila neka takozvana kruna zapravo. Da, da. U principu ja sam to nekako, taj mi se kontra sviđa, hteo sam to da snimam više zbog da ostane negde uspomena deci. Jer sad čerka, ona ima 6,5 godina, sad kad vidio te video, ona se tih videa ne sjeća kad je imala 3-4 godine, ali im je zanimljivo tako da gleda to. Da. I onda sam ja to snimao više da bi imao kao uspomenu, kao što ljudi slikaju decu kad su mala, tako ja sam isto pravio te snimke. I to sam tad okačio samo na Instagram story, to je bio jedino mjesto gdje sam moglo to da se okači. I onda poslije kad je krenuo TikTok, kad sam vidio da to ide, ja sam u početku dosta tu staru galeriju iz telefona htio da ubacim na TikTok da mi to stoji kronološki i poslije sam krenuo i nove videe da pravim. A reci mi, na osnovu, šta je zapravo tebi glavni, kako ti se rađaju ideje što se tiče samog sadržaja, jer jako je teško, mislim ti to najbolje znaš, jako je teško doći do ljudi kada pričamo o zabavi i humoru i publika je tu poprilično stroga i tu stvarno treba naći tu pravu nit koja će zadržati određeni broj ljudi. Šta, u čemu zapravo nalaziš ideje za svoje sadržaje? Pa šta znam, ideje ovako, mada na TikToku dosta pomažu to što ima dosta nekih trendova što svi snime. Ako gledamo taj deo, što, recimo kad izbacimo nešto vezano za muziku ili za neki konkretni skeč ili konkretni trend, ili to je dosta nam pomaže, tako da snimi jedan, drugi, treći, onda snimi njih 10 i onda tako uvek kad je tako nešto krene,
verovatnoća je velika da će svi imati preglede, kako ko snimi, aha, tako svi da. I evo, šta je sada po tvom mišljenju najpopularnije na TikToku, a šta je ono što je poprilično popularno, ali opet s druge strane i poprilično bizarno? Da. U principu, TikTok je tako nekako naštiman da uvijek skečevi najbolje prolaze. To jeste drva najviše i vremena za snimanje, jer ono to idu više, više iz više uglova, više kadrova, više i to, i tako da ti neki uvijek su najbolje prolazili skeče. I ko zapravo piše scenarija, pretpostavljam da postoji jedna vrsta scenarija? Ne, nema kod nas bukvalno ništa. Čak i kad smo snimali te neke skečeve, mi smo ono, kako snimamo jedan deo, tako ne planiramo, onda nastavlja se drugi deo, šta će da kažem, šta će ono, nismo nikad unapred kao pisali šta će ko da kaže. Da. Nego kao spontan. Kakvu interakciju imaš sa publikom i sa ljudima? Ja ono što sam čitala po komentarima poprilično traže da imaju s tobom neku vrstu korespondencije. Da. Pa dobro, aktivan sam ja u komentarima, ono, lajkujem komentare, neki ako su baš loše obrišem ili ne znam, ako neki nema smisla ili ovaj. Mislim, to je najviše u prvih možda, u tom prvom danu kad dobijem video, a kasnije ono, više ne ulazim kasnije kada recimo drugi, treći dan, ono, može se desiti da neko nešto piše da to i ne primeti. A reci mi, kako reaguješ na loše komentare? Po ništa, nema neku ovaj, mislim, obrišem ako je baš nešto bez veze, pogotovo kad je neki lažni profil, nema nikakvog smisla. Da. Nisam ja nekad pridao značaj tim. Znam da drugi kao neko, najviše najgori mogući komentar, on klikne, pa on uđe na video, pa kao on se nešto zgrožava u video. Mislim, ono, ti možeš na svaki komentar da govoriš šta video. Ali ja nisam to praktikovao taj. Ono što je također jedan deo sadržaja na tvom TikTok nalogu jesu i tvoji treninzi sa ekipom koja već dugi niz godina trenira MMA. Da. Neki od tih momaka imaju zaista dobre uspehe da, u Srbiji i šire. Kako je počela cela ta priča i da li si neko ko zapravo stvarno ima ambicije kada pričamo o MMA? Da. Pa što se tiče nekih ambicija sad i ne znam, nisam se nikad, ja sam ranije nešto trenirao kickboks, nešto kratko, jedno pola godine, ali što se tiče toga, ja kad sam video da on izbacio taj prvi video sa Markom Džekom, ja sam očekivao, rekao, moguće da će mene zvati sad za drugu emisiju. Ja sam nešto ušao u njegov Instagram da vidim ovaj, ne znam, da vidim njegov profil i vidim da je on meni već pisao, ne znam, možda pola godine pre, kao vezano za tu emisiju, ja mu nisam ni odgovorio, ili sam mu odgovorio, ali nešto nisam znao ni ko mi piše, tako da na tome je ostalo. I onda sam ja samo napisao poruku, on je rekao, ajde za drugu epizodu da snimimo, i onda sam tako, ja mislim da su naredne 4 epizode sam bio ja. Mislim, i to sad pravi, ima, da. I sad vidim da to ima i svoju posebnu publiku koja je isključivo prati upravo taj kontent. Da, ta MMA, da, oni su dosta popularni u zadnjih godina, tako da. Pogotovo u tom uzrastu. Da, jesi, da. I da. Ti videš sa tim kako ja udaram u vreću ili u džak ili ovako snimamo, neki kao spanik, nešto, imali su dosta pregleda kod njega i kod mene. Meni se da vas imali po milijon pregleda kod mene. A reci mi, u tom vašem influence svetu, imali tu prijateljstva, drugarstva i ko je sad influencers, pošto tu stalno vladaju neki ratovi, sa kim si dobar, s kim nisi? Pošto ovo svih, recimo, najbolji sam sa Goldanita, ovako privatno. On je youtuber, isto i za TikTok snima, tako da što se tiče, nemam nekog sad da kažeš da nešto nisam specijalno dobar s njim, pogotovo. Ne, nego si pričao i neki tvoji videoklipovi su takvog sadržaja gdje si ti zapravo govorio da dosta influencera pokušava da skrene pažnju na sebe upravo preko drugih poznatih influencera. Da. Pa su mnogi od njih i nestali. Evo, jedan je konkretno nakon tvoje objave se više nije pojavljivao. Šta se zapravo tu dogodi i kako je moguće da neko koji ima određenu popularnost samo jednom nestane? Da, pa ne znam to, mislim, prvo se dešava na TikToku, kao da TikTok to, da li on dobija prijave, moguće kad se tako desi neka situacija da ljudi prijavljuju i profil njegov ili klipove i onda više on nastavi nekad i da snima klipove, mislim da je taj riđi, ja sam vidio da je on nešto i snimao, ali ne može više da ima recimo ni 10.000 pregleda, nešto mu TikTok ga sabotira tu i onda on posle izgubi, a on je bio krenuo na YouTube da objavio taj prvi video gde je njega kao nešto prozivao Goldanita. Možda taj prvi mu je prošao, ali posle ne znam da li je nastavio. Tako da u onom videu ja sam rekao jedini da je pogrešio što je ušao u tu raspravu ko onaj Luka Silni, i da će on uspjeti bez obzira na to i tu sam bio u pravu. Evo, on je uspio i na TikToku, zadržao je preglede i čak i YouTube je probio, ima blizu sad 100.000 subscribera i nastavio je sad. Više se
nekako je bolje kad se prebaciš na vreme na YouTube. Ja to i to isto planiram u skorijem vremenu. Ovaj, jer vidim sad na YouTube je prešao, svaki video mu ima od 100 do 200.000 pregleda, 300. I tu je onda konstantno to onda iskačeš, vjerojatno vi znate, vi imate, mislim vi ste na YouTube više, tako da ovaj, tu je nekako bolje, ima monetizaciju, ima sve i onda ti je nekako stalni su ti pregledi. Teško može da padneš kao na TikToku nekad na ispod 30.000 pregleda, ako loš video na YouTube, ako si redovan, ako snimaš non stop sličan taj kontent, uvek ćeš imati dosta pregleda. Da, održavaće se zapravo taj nivo gledanosti. Kako nastaju zapravo sukobi? Jer ono što sam ja, kao neko koji nije baš skroz u tom svetu, primetila da ceo sukob počinje ničim izazvanom prozivkom. Da. Je li to istina i da li je zapravo to jedini način da mladi ljudi koji potpuno opravdano žele da lepo živi i zarađuju TikToka jer vide da je to moguće, da li je to zapravo jedini način da se skrene pažnja na sebe? Pa nije to jedini način, da TikTok možeš na mnogo drugih načina da imaš ovaj preglede i to, da nešto da promoviš što ti je bitno. Ali eto, neko nema tu ovaj priliku, pa mislim, ti što smo pominjali te konkretno, oni su preko drugih došli do to da budu kao aktuelni, svi ti ljudi, i onda kada se to desi, onda oni nemaju zahvalnost nego prema tome, nego očekuje, pošto taj neko koga je progurao i mnogo više zarađuje, on sad očekuje da će on sad njim, sa njim da deli kao te pare, pošto kao s njima i zajedno, da će on sad kao dele to na pola ili kako već to. I pošto se to ne dešava, onda se dođe do toga da oni kao budu nezadovoljni ili šta već, ili da budu prozivaju posle toga, i onda kad ovaj okrene leđa, više neće njima njih da pominje, onda oni jednostavno više nestanu, nema ih. A ono što je takođe deo tvog kontenta i što mi se ovaj, dopada, jeste upravo tvoj način kako, pa evo recimo za bebu, ako kažeš tata dobit ćeš 100 evra, evo ko prvi uradi ovo dobit će 100 evra, jel stvarno ovaj, na kraju dobiju 100 evra? Da, pa dobro, njima pare nisu ni potrebne, ali tako mislim, to smo... Ovaj, ne, to je u da, cilju dobro, šale, da, znam, da. Tako da, mislim, snimali smo uvek tako nešto, kao da nima nešto kao poklon, da bude kao interesant. A ne, mi smo ili se ovdje u produkciji zezali, ovaj, da li mi treba nešto da uradimo da bismo tebe dobili nagradu, da bi uopšte došao da gostuješ kod nas, šta treba da uradimo? Pa ništa posla, dovoljno što ste me poslali. Dovoljno što smo zvali. Da. Reci mi, ovaj, kada pričamo o samom sadržaju, vrlo interesantno, ja kažem opet nisam iz tog sveta, ali kada pričamo o influencerima, ti si neko ko promoviše i te neke zdrave postulate, kada... Da. Pričamo o porodici kao osnovnoj ćeliji u društvu. Ovaj, kako izgleda vaš jedan dan? Pošto jedan dan što se tiče, pa ustanemo ujutru i prvo spremamo decu za vrtić. Tako da, jel zavis... pomažeš? Da. Pa da, ja ih vozim svaki dan. Vozim ih i vraćam ih. Ovaj, zavisi, sad, ako nisam to, ako sam na poslu, onda neko drugi tu od ovih rodbine ili od prijatelja, on ih vrate. A reci mi, jel učestvuješ s obzirom da je supruga sa četvoro dece, jel pomažeš malo u kući? Pa, pomažem koliko stigne, nije to sad nešto ovaj, specijalno, više ona tu, pošto je stalno kod kuće. Ovaj, i kako više ona, recimo, reaguje na tvoju popularnost i na žene, devojčice, devojke, sve one koje... Ajde da kažem, imaju ovaj, neku želju, interesovanje da sa tobom budu u kontaktu. Kako ona... Pa nešto se tiče ljubomore, toga nema, ali recimo kada je, ovaj, kada smo negde, sad kad smo bili na letovanju, recimo u Budvi, to je isto bilo, samo smo snimali, gde god se nalazimo, svaki video 500 do milion pregleda, i onda ovaj, kad se pojavimo tamo na šetalištu, mi smo od svih tih dana, samo, ja sam većinom išao s bratom i sam, i samo smo jednom izašli ono, kao porodično, mi svi sa decom, i to vidim da je najviše smetalo, zato što mi ne možemo kao drugi ljudi da sad prošetamo celo šetalište. Možemo dođemo do nekog dela i kad krenemo da se slikaju, onda mi više ne možemo da nastavimo da šetamo, zato što ono šetalište non stop dolaze novi ljudi. Ti se slikaš sa jednim, ono tamo vide, oni drugi da slikaš dolazi, tako smo jednom se zadržali na istoj poziciji pola sata. I ono, deca su nebijene, hoće negdje da ide drugo, znaš, trči tamo, ne može da ih stigne sve, jer hoće da pobegnu, da se izgubi onoj masi. I onda je tu bila isto ljuta, kao da zašto sad svi kao jednom se slikaju. A ovaj, ne možemo da krenemo gde smo prošetali, da završimo tu šetnju. Dobro, da li joj prija tvoja popularnost?
Pa u tim slučajima u javnosti vidim da ne prija. Ona ne voli tako, ne voli čak ni ona da se slika, niti nju, ono kad slika isto smetaju, a kad ne prime negdje smo u restoranu, ako vide da djeca slikaju kriš, onda u redu kad se jave, ono i to, ali dosta puta ono ne jave se, nego prolazi kao slikaju nas ili snime nas. Ili. A reci mi, na tvom profilu je bilo i određenih sadržaja gdje su se pojavljivale i druge žene. Da. I to je izazvalo stvarno ozbiljne reakcije ljudi koji prate i tebe i Medenu. Šta se krije iza te priče? Po ništa, to su većinom bile devojke koje snimaju live sa mojom suprugom. Mislim, one se već dobro poznaju zato što već danima ono, po 2-3 sata spričaju preko live-a i komuniciraju. I onda su one dolazile u Beograd pa smo to iskoristili da ono, pored tih neke najave za te live-ove, mi smo snimali i ovako vide. I ono, mislim, svo troje smo učitovali, nisam samo ja i učitovala i supruga i one i ja i deca i sve s njim pravili smo razgovor. Dobro, ali to je stvarno u tom medijskom prostoru, TikTok prostoru, odjeknulo onako poprilično i da. Bilo je tu raznih komentara da, da, jeste. Da nije lepo kao sa tvoje strane. Zapravo, kako, to je ono što sam htjela da te pitam, kako ste došli uopšte na tu ideju i da li tvoja supruga vrlo rado učestvuje u takvim Pa nije joj ništa to smeta. Ona čak se dogovarala s njima da kad ćemo da se vidimo, kad će da dođe, mislim, ono, zato što dugo već se poznaju, maltene su prijatelji, ali nisu se nikad upoznali uživo. I onda ona je tu inicirala kao da se vide, da dođu, da popričamo, da se vidimo uživo. I onda ja sam bio taj koji inicirao, aj kad se već došla, da napravimo neki, znaš, i to sam, sve što smo snimali, objavio sam dobro Instagram, nije toliko aktualan nego i na TikTok i na YouTube. I tako da i na YouTube je dosta ti svi videi, taj shorts format dosta imalo pregleda, neki su imali milion. Da, a reci mi, s obzirom na to da publika vrlo vidi da si ti oženjen čovek, porodičan čovek, na osnovu mnogih tvojih videa, to ćemo pričati poslije, i vide tvoj odnos prema ženi koji je zaista primjer mnogim muškarcima, barem ono što sam ja videla, ali opet sa druge strane znamo mi žene šta su muškarci i znam koliko te žena gotivi i prati. Kako uspevaš, neću da kažem da se odbraniš, ali da ostaneš veran i dosled? Da, pa ne znam, ja sam tako... Iskušenje je da, to? Da, pa moguće da jeste, ali nekako odolevam što se tiče toga, nisam, čak ja dosta puta idem, a pošto ona ne može zbog dece da uveče recimo izlazi, ja kad je neki tako koncert ili neke žurke većeg tipa ili dosta put idem sa prijateljem ili s bratom ili sam, tako i tamo bude isto, bukvalno slikam se sa 500 do 1000 ljudi što se tiče, kad je, pogotovo kad su tako neki gde mlađa publika dolazi kao što je Music Week, tu sam bio 3 godine za redom. Tako da Na Ušću Music Week. Da, na Ušću, to je tamo, znači, jer ovi drugi, vidim, bude dosta tu tiktokera, youtubera, jedno stotinak sigurno, oni su, svi su u VIP-u većina. Ali meni nekako dosadno sad da tu dođem i da sedim samo među njima. Nego ja dođem i onda siđem dole i u fan pit, siđem i svugde odem i tamo u onaj backstage gde su pevači. I ono kad ljudi vide, ono da sam ja dole sišao, ono, ne mogu više nigde da prođe. Znači to je, može celo večer slika sa ljudima. Da li poznaješ ljude koji su i pevači i deo estrade? Koga tu gotiviš, s kim si tu u kontaktu, čiji rad podržavaš, opet s druge strane koga ne gotiviš i čiji rad ne podržavaš? Pa šta znaš, što se tiče pevača, nemam nešto da nekog ne podržavam specijalno. Mm-hmm. Svi su ovako okej. Okay. Imaš li omiljenog nekog? Mislim pre svega na žensku pevačicu, koju najviše voliš, najviše slušaš. Pa sad je najaktuelnija Barbara Bobak, ona je okej. Okay. Jel se poznajete lično? Ne, s njom se ne znam. Možda na skoro je ona došla, da. Možda na mene zna, ali ne znam. Da. Mislim, ovako, ako je TikTok prati, vidim i ona isto aktivna na TikToku, da dosta snije. Jeste, dosta ljudi je aktivno na TikToku i ono što si ti meni rekao pre snimanja, što svima nama koji nismo iz, što se kaže, te priče koji nemamo TikTok, zvuči pomalo apstraktno, ali rekao si da danas manje više svako ko je makar malo drugačiji, malo zanimljiv, da. Može jako lepo da se plasira na toj platformi. Da, može. Šta je recept zapravo, kako se počinje? Pa ne boj da se počne sa nekom idejom, sa nekim smislom, neki skečevi. Vidim da dosta njih dođu na TikTok i pokušavaju da se snimaju uz muziku. To ne može nikad, kad tek krećeš, ne može nikad da taj neki kontent uspe.
Vidim to, većinom srednjoškolci, ili čak ima ih i osnovna škola, vi mlađi, što se snimaju sve, oni kažu kako ja nemam pregleda, gledam ono, uđem u profil, ono, nigde nije ni jedna reč rečena na profilu, nego oni sve kao neka muzika, i pogotovo ako koriste još stranu muziku, onda još i gore, onda nema ni 1000 pregleda. Dobro, nisam znala da je to recept, znači da bi uopšte jedan klip bio gledan, da, mora da sadrži dijalog. Da, da. S obzirom na to da su ljudi koji te prate pored i starije ekipe, dosta tu, da, ima i tinejdžera, osnovaca i srednjoškolaca, da, kako se tebi čini sad ta priča, mi smo malo starija generacija, telefoni, TikTok, društvene mreže, da li eventualno bi sutra imao problem da se i tvoje deca tako brzo, uslovno rečeno, navuku na telefon, na društvene, da, mreže, i da im to postane centar sveta? Da. Pa dobro, oni već koriste, mislim, gledaju ovako na YouTube-u koji sva deca što se tiče toga, ali ja mislim, ako pričao sam u jednoj emisiji vezano recimo za školstvo, pošto bila je tema da li deci zabraniti u osnovnim školama upotrebu telefona. Ja sam tad dao neki predlog koji mislim da je okej, jer recimo moja deca sad vidim da vole telefon kad su kod kuće, traže tako ili ljute se ako im oduzmemo telefon ili... Da je to, ali recimo u vrtiću nikad tamo nema telefona, niti ko unosi, niti nikad se nije desilo da ona sad traži vezivački telefon ili da, ne znam, da plaće u vrtiću, zašto sad nema telefona u vrtiću, tako da su tako naviknuti, i mislim da bi bilo idealno recimo postepeno oduzimati deci u školi. Recimo sad, moja ćerka u septembru kreće u prvi razred. Ja mislim da oni niko ne bi se od te dece bunio kada bi u prvi razred krenuli bez telefona. Znači da krene bez telefona, i ta njena sama generacija da nema telefon, i ona kako i sad ide sljedeće godine, da bi tako postepeno godinu za godinu mogli da izbace telefona do osmog razreda, da ne bi se nešto osjetilo. Ali kod tog predloga, toga se sećam i ja, da je čak u nekim osnovnim školama van Beograda i pokušano da se to sprovede u delo, međutim, naišlo je na kritiku javnosti, to ne bismo verovali od strane roditelja. Da, roditelja. Da li zapravo misliš da su i oni tu jedan bitan faktor, da, i da tu treba naći u stvari neki balans kada, da, pričamo pa o... Pa jesu roditelji, jer oni se boje da će onda izgubiti komunikaciju sa decom i onda neće znati gde su ili ne mogu da je zovu kad god im treba, ili ako nekad, ne znam, neki čas nema, ne mogu oni da im jave da dođu po njih ranije ili tako, u tom smislu. Kako evo kažem, otac, suprug, četvoro dece, verovatno vam je svaki dan žurka i svaki dan se nešto dogodi. Da li ste strogi ti supruga prema deci, mislim kad se ugase kamere? Pa onako, nismo nešto specijalno, dosta su nemirni u tom smislu. Dođu kao iz vrtića, budu dobri, kaže dobri su, i onda dođu kod kuće, onda skaču po krevetima, pa u tom smislu su nemirni, nismo ih nešto sad sputavali da budu sad da sjede na jednom mjestu. A s obzirom da se tvoj, to sam na početku emisije rekla, s obzirom da se tvoj sadržaj dosta bazira na tim porodičnim odnosima, rekao si mi da planiraš da celu tu priču podigneš na viši nivo zapravo i da napraviš profil koji će upravo imati tu porodičnu notu. Pa ne, to sam ja planirao da što se tiče tog mog YouTube kanala, tu sad imam oko 150.000 pratilaca, ali baš sam podijelio pre neki dan na Instagramu, ja sam došao do te neke cifre bez da se nešto specijalno trudim, zato što sam samo hteo, zato što deca vidim da vole te svoje klipove kad su bili mali, ali ti klipovi na TikToku ne mogu da se gledaju na televizoru, zato što na televizoru nema, nijedan televizor ne podržava sad TikTok aplikaciju, pa da se na taj način oni to gledaju. I onda ja sam došao na ideju, pošto vidim da YouTube možda se gleda i shorts format, i ovaj običan na televizoru bez problema, i ono čak sam prelazi s jednog na drugi video. Ne moraš ti da ga premotavaš. I onda ja sam došao na ideju da sve to što imam na TikToku, to staro, da malo po malo da okačim sve na YouTube, i onda oni kad god hoće da gledaju nešto na TV-u, pošto im je bolje da gledaju na TV nego da gledaju u telefonima, i mogu više njih jedan televizor, ja kako mislim da i za decu da je zdravije televizor, nekako telefon, mnogo im je blizu. Pa je dobro, bolje... i mi smo odrasli uz televizor. Da, ali ipak mislim da je bolji televizor, koliko mislim, ne valja ništa, ali kako, ako biraš kao bolje kao televizor, nego, i onda mi pustimo te neke klipove njihove, i onda oni gledaju kad su imali 2-3 godine, i onda to se vrti jedan za drugim, ide samo. I onda tu sam mislio na tom kanalu, pošto kažem, došao sam do neke velike cifre, imam, ne znam, 150 miliona pregleda, ili više, 155 miliona na tom kanalu, imam dosta tih klipova koji su recimo na TikToku imali milion, na YouTube imaju 3 miliona, na tim shorts klipovima.
Tako da tu sam mislio sad kad budem, još imam nešto dokačim, jedno 15 dana mi treba dokačim sve da, ono, što se tiče TikToka, da, što sam zamislio, i onda bi imao vremena da se posvetim time da snimamo. Jer vidim dosta njih sa TikToka došlo, tako na YouTube imaju dobre preglede. Jer tu je, mislim da je zarada ide puta 10 u odnosu na shorts, u odnosu na ove klipove kad kreneš normalno. Jel na shortsu Beša uopšte nema zapravo zarade? Pa to je, krenula je zarada od pre godinu dana, tačno. Februar prošle godine je krenula i tad sam ja krenuo više to da kačim, više Ali tu se baš, na milion se dobija nekih 10 dolara. Na milion, baš je ono, u odnosu... Skromno, da. Da, u odnosu na preglede na ovim klipovima, mnogo je velika razlika. Reci mi, u ovom poslu kom se baviš, rekao si mi da već, evo, skoro 5 godina to da, traje. Da li veruješ da cela ta priča, barem kada si ti u pitanju, može da se dodatno razvija, nadograđuje, da može da bude, da ima duži vek trajanja? Da, pa može sigurno. Kako, jer, kažem, platforma TikTok je vrlo zanimljiva i, kažeš, i pratiš i mlađe ljude koji su odjednom doživjeli popularnost. Ima li mesta zapravo na javnoj sceni za sve vas i da li taj posao kojim se baviš može biti dugog veka? Pa šta znam, mislim da može biti dugog veka, mada kad pogledaš primjere drugih, dosta njih je odustalo. U smislu da su, recimo, kad je bila korona, snimali, bili su aktivni i onda se sva neka garnitura cijela promijenila. Jedni su prestali ili su izgubili volju ili da snimaju ili nisu imali preglede kao prije pa su odustali, a pojavili se neki novi. Tako da u tom smislu dosta se ljudi izmijenilo. Pričao si da dosta ljudi, evo sad si rekao dosta ljudi odustaje, međutim dosta ljudi je i otišlo u zaborav upravo zbog određenih sukoba i tog javnog sukoba da. Putem TikToka. Pa si čak i nabrojao silne influencere koje među njima, koji su stvarno loše prošli upravo zbog toga. Pa ne, nabrojao si, ima ta jedna devojka iz Amerike, ona je baš bila dosta aktuelna. Tad YouTuber Simi je pominjao u njihovim videima i u pesmi jedno i sve. I onda ona tad kada je bio neki napad, nešto su prozivali njega, ona je bila na strani ovog drugog. I onda on je se s njom posvađao i onda sad više nema nigde se, već sad njih možda pola godine nisam je nigde vidio. Ali kako je moguće da neko ko je stvarno bio toliko popularan odjednom samo padne u zaborav? Jer to je inače glavni problem ljudi koji se bave javnim poslom. Jer stvarno je, videli smo i sami činjenica da se sve brzo zaboravi zapravo. Da, pa jeste, da. Pa šta znam, to je neki... To je rizik u vašem poslu. Da, rizik, da. Ono što mi je posebno kod tebe zanimljivo i o čemu želim da pričamo jeste zapravo tvoja supruga koja ima vrlo interesantnu priču. Za ljude koji ne znaju, mada verujem da dobar deo ljudi koji te prati zna, ali za ljude koji ne znaju, vi slavite njoj dva rođendana. Da, pa skoro je, 5. februara skoro smo slavili taj drugi rođendan. Zapravo dogodila se jedna neverovatna stvar i ona je zapravo primer šta se desi kad te Bog čuva. Šta se dogodilo tog kobnog 5. februara? Koliko je Medena imala godina tada? Pa ona imala oko 5 godina tako. Već je bila velika i sveća se. I šta da, se mislim, zapravo... Slabo se sjeća, ali mislim više iz priče se zna kako ste pričali šta se sve desilo. Šta se, evo, ispričaj nam ovde za sve ljude koji nisu imali prilike da pogledaju, to je čak bilo i na radio televiziji Srbije, jer je ona stvarno... Da, na više, da. I u to vreme je bilo i u novinama isto tad kad se to desilo. Evo, ispričaj nam šta se zapravo dogodilo i kako ona sad gleda na sve to. Da, pa dobro. Ona je bila sa svojom bakom u susednoj kući u selu, koja je udaljena sa ne znam koliko, vjerojatno 200-300 metara. I onda kad se posle toga uveče vraćali se u svoju kuću, tu negde na pola puta, da li se ona umorila pa je sela ili je bilo malo teško ili pošto je bio veliki sneg da šeta, oni su tu stali na to jedno mesto. I sad je ona tu vjerovatno ne znam, zaspala od umora ili ne znam, uglavnom baka je zaspala, ona je ostala tu sa njom. I pošto ona dosta je bila dobro obučena što se tiče tih stvari, nije se smrzla i bila je u bakinom zagrljaju i tako su obe zaspale na to mesto. I onda preko to noć, pošto je bio sneg, njih je sneg prekrio i oni su tu cijelu noć tako bili na tom mestu. I tek ujutru slučajno kad su lovci tuda prolazili, oni su čuli da ona se bila probudila i čuli su nešto da ona kao ili da plač deči ili tako nešto.
I onda su tražili tu i našli su je tu. I onda kad su pomerili su ispod, nije bilo snijega, ono kako su tu ležale, okopnio. I ona nije mogla nikako da izađe jer je baka u toku noći preminula i ona je u tom zagrljali kako je, jedva su je pomerili ruku da izvuču, da izvuku dete da... I onda su doveli gore do kuće i masirali i ogrejali je i onda je bila jedno mjesec dana u bolnici u Užicu. Oporavljala se i tako. Isto je zanimljivo da kad je tu, ona nije znala šta se desilo sa bakom, ona je u krevetu ležala samo na jednoj polovini. Kad su pitali kao što, zašto ne legne na ceo krevet, ona je rekla da čeka baku da legne pored nje. I da, tako, baš da, ovaj. Da, eto. I onda i to je posle bilo tad, u tom vreme u novinama. I onda posle toga su isto i na TV-u vidjeli se i to. Ona je, ja ono što sam vidjela jeste da tog jutra lovci nikada tim putem zapravo nisu išli u lov. I što kaže jedan lovac, sasvim slučajno smo tog jutra krenuli. A zapravo slučajnosti da, ne sobjeno, postoje, da. To je Bog zapravo tako namestio. Da. Kako ona, vidjela sam da i svaki put kad se ta priča pomene da je ona poprilično emotivna. Da, kako ona sad kada pomenete i kada dođe zapravo taj 5. februar i kada i deca znaju šta se dogodilo, kakvu emociju to budi u svima vama? Pa dobro, sad smo to obeležili kao i svake godine. Sad nismo mnogo se oko toga, nismo gledali opet te videe, tako da to, ali snimili smo, tad kad je bilo to na RTS-u, snimili smo baš za YouTube tu isto, isto je bilo emotivno. Snimili smo reakciju na ta oba videa, jer bilo je na Hype televiziji i na RTS. Uh-huh. Pa smo oba videa u jednom, u jednom našem videu kao pogledali. Zaista, neverovatna priča. Isto zanimljivo što da, i Anđelova ćerka, ona je sad gledala to na TV-u i vidi tamo da plače majka na TV-u i da plače uživo i ona je sve vrijeme plakala, mi pitamo zašto plačeš, ona ne razume još šta se tu sve desilo, ali kaže meni ova emisija tužna i ona plače isto. Ma dobro, da, deca prepoznaju emociju. Da. Evo kada već smo pomenuli tvoju suprugu, puno pozdrava naravno za nju. Ti stalno ističeš, i ja to kao žena izuzetno pozdravljam, stalno ističeš koliko pažnje, ljubavi i dobrih emocija za nju imaš, ali evo skoro si napravio klip gde ste se upoznali, kako je sve to krenulo i da ste, evo, deceniju i po već zajedno. Kako je izgledao vaš prvi susret, jer si objavio negde i hoću baš, to su u toj etapi muško-ženskih odnosa, ispričao si da si u trenutku kad si nju upoznao imao par nekih devojaka u isto vreme i da ih je ona, onako žargonski rečeno, sve oduvala. Da. Kako je to izgledalo? Da. Pa to je bilo 25. aprila 2008. godine. Muškaracka zna godišnjicu. Da, da. Tad sam sa bratom, pošto ja sam iz Prijepolja, izlazili smo tako u Novu Varoš, tamo su bile diskoteke, neke malo aktuelnije, i dosta smo tamo išli ovako u grad. I onda jednom, a ja sam tad živeo u Beogradu, ovdje sam išao u srednju školu. I onda sam došao u tu i baš mislim da smo se prvi put sreli u kolima, pošto ona je poznavala mog brata, on je sreo na ulici i oni su tu pozdravili i onda smo se tu upoznali kroz prozor na kolima i onda mi smo ušli u tu prvu neku, u prvi taj lokal i poslije nekog vremena došla i ona i onda smo se upoznali, tu smo bili, tu već ona je bila s nama za stolom i ovako onda ja sam iskoristio, ne znam zašto ja tako volim nekad da se hvalim. U tom periodu sam ja radio organizacije nekih žurki u Beogradu. Znači, to sam tad još radio pre, recimo, svih društvenih mreža i sve toga. Ja sam na nivou, tad sam bio krenuo na fakultet, da. I onda na fakultetu sam upoznao te neke preko doma, pošto bili smo u internatu u Studentskom gradu. Upoznao sam o društvo i onda smo se našli s nekim DJ-om da pravimo žurke, kao da na nivou fakulteta, te studentske žurke, da zovemo sve ljude sa ovog fakulteta, mog, ja sam bio fakultet bezbednosti, bio je viša medicinska i poljoprivredni. I onda ta tri fakulteta, mi smo napravili one postere, kao ta tri fakulteta se udružuju i kao pravio zajedničku žurku. I onda smo našli tamo kod Brankovog mosta neki dobar klub, aktuelan, i onda to je bilo, bukvalno jedno mjesec smo te žurke pravili. I baš je tu moglo u to vreme, moglo dosta da se zaradi, jer mi recimo to organizujemo četvrtkom kad klub inače ne radi i kaže na gazda koga god dovedete, sve što se kao zaradi od pića mi delimo na pola. Kad odbijemo ove troškove fiksne koje su, ne znam, nabavka i obezbeđenje, kao, i onda tu smo dosta zarađivali. I tu smo bili nekako džekovi na tim žurkama, jer svi plaćaju parama, mi jedini potpisujemo.
kao na potpis, kao čašćavamo društvo te koji su nam došli da nas ispoštuju. I onda ja sam te imao tih dosta slika u telefonu s tog, onda ja sam u tom prvom nekom razgovoru s njom, ja sam se hvalio kao, ja sam neki menadžer, ne znam, kluba u Beogradu i pokazujem sad kako su tamo bolji klubovi nego u Novoj Varoši, onda sam ne pokazivao te neke slike. I sad ne znam šta ona imala tu na umu, uglavnom u tom smislu išao neki razgovor, ja se kao hvalim ništa, ja tu nisam imao specijalno prema njoj neke ambicije. I onda posle toga kad je ispred, da, posle toga smo mi očili skoro zadat, očili smo u diskoteku i ona je sad on, opet si ona obebrala tu i ona bila tamo. I onda smo opet bili tu zajedno u diskoteci, a kad smo izašli ispred, nju je čekao brat u kolima, tu smo već trebali da idemo. I onda ja sam hteo, rekao, aj, pošto smo se tu, veš, već imali smo 2-3 puta, smo se sjeli i pričali, rekao, ajde uzmem telefon, rekao, ko zna kada ću sljedeći put vidjeti. I onda ja sam uzeo telefon, držao sam telefon, hteo sam da je pita, da mi da broj, i ona, i tu počela da pada kiša, ona je, i kao da se pozdravimo, znaš. I onda ja, kako sam gledao u telefon, razmišljam da li da tražim broj, neću, da li će mi, znaš, da li će htjeti da mi da uopšte. I onda kad je ona vijek, ajde, čao, da se pozdravimo, ja sam ovako samo prišao da je pozdravim u obraz, ona me je tu poljubila. Da, i onda smo se, i onda je onda, ajde, kad se to završilo, onda rekao, aj, brzo mi daj broj, ona mi dao broj, tamo brat je čekao u kolima, i onda i su otišli. I evo, da li smatraš, s obzirom na to da stvarno šeruješ takav sadržaj gde upravo i pričaš o tome da je žena kuća, da je posebna, da je nezamenljiva i tako dalje. Ono što se meni dopalo jeste upravo to. Ja sam u tom trenutku bio popularan među devojčicama, bio sam menadžer, klubovi, potpisi i sve ono što ide, međutim pojavila se jedna žena i tu se život završava. Da, čak i to kad se desilo, ja to nisam sad shvatio da je to sad kao nešto specijalno, nego ona je insistirala na tome, mi smo odšli i sad ja meni glupo sad, ne znam, zbog neke devojke da ja sad imam brata, pošto je on tad imao položeno vozilje kola, sad idemo opet na Novu Varoš. Mi smo išli možda jednom u 10 dana, jednom nedeljno, a ona je meni odmah sljedeći dan pisala i tad me kao, to što ja nju zovem Medena, ona je meni pisala poruke kao, Medeni, kad opet dolaziš, znaš, tako mi je pisala poruke i onda, ja meni sad glupo, jer ako ne veze, mislim, doći ću, vidjet ću, javit ću, jer ako neću sad da ja insistiram kao brata, kao da ne znam, da ga smaram, rekao, ako bude on, rekao da ćemo ići, mi ćemo, rekao, ići, pa ću to ja javiti da smo došli. I onda posle smo ga, još mislim da smo 2-3 puta došli pre nego što smo samo se vratili za Beograd. A reci mi, zapravo, Medena je poteklo od nje, ne od tebe. Evo sad. Da, ona je mene tako zvala Medenin preko poruke, onda sam ja poslije nju zvao Medena. I onda I ostade Medena. Da. Reci mi, rekao si da si ovdje išao u srednju školu, da si imao tu sreću, moram da kažem tu sreću, da budeš u studentskom domu, jer to je jedna posebna dimenzija života. Da. Šta pamtiš iz tih dana, jer ja u svoje studentske dane sam obožavala te studentske žurke, ja nisam zapravo kao Beograđanka imala prilike da živim taj pravi studentski život. Što se tiče tog dela, recimo, više mi je nekako, sam u kontaktu sa ljudima pre, recimo, ja sam došao ovdje posle 8. razreda i isto postoji internat za srednjoškolski. I tu je bilo nekako, baš smo bili svi u Zemunu, ima taj internat i svi koji smo iz tog perioda, ta generacija, mi smo posle nastavili godinama da idemo tako pod nas 20-30, idemo u neki restoran na večeru da se srećemo. A recimo što se tiče te ekipe iz studentskih dana, retko smo u komunikaciji. Mislim, baš ako se nekad sretemo ovako nekad, ali nismo se nešto specijalno viđali. Je nekako taj drugačiji je deo kad smo 4 godine smo bili tu u istom. A vamo se što se tiče tog studentskog života, tu se menjalo. Bio sam 1 godinu u Zemunu, pa sljedeću bio malo u Studenjaku i onda posle smo živjeli privatno i posle kad je došla supruga isto u Beograd, onda smo odmah počeli zajedno da živimo, već vrlo rano. Da. Mislim da od 2010. da već smo živjeli zajedno. Već ste, da, zapravo ovdje u Beogradu. Da, mislim da nije prošlo čak ni godinu dana kako smo se znali, mi smo bili malo kod brata u Zemunu, posle smo našli neki stan i onda smo živjeli zajedno. I ali na kraju mogu da zaključim da ti je Zemun omiljeni deo Beograda? Da, jeste, da. Pa da, tu sam došao, kažem ti. Posebna emocija prema Zemunu. Kako je ti izgledala ova beogradska džungla kao 14-godišnjaku koji je ovdje došao da studira, to jest da ide u srednju školu i da živi stvarno taj život bez roditelja, bez porodice, to koliko ume da bude dobro,
Da. Jer eto, imaš neku vrstu slobode, to koji ume da bude teško. Da, da. Gde si izlazio, šta si radio, koji ti je zapravo prvi utisak bio kad si došao u ovu, slobodno mogu da kažem, džunglu? Da. Pa u početku je bilo, pošto nismo bili nešto ni finansijski, mi specijalno, ja znam da nisam čak, da su bili aktualni mobilni telefoni, recimo ja sam došao u Beograd bez telefona. Nisam imao, recimo, ni telefon. I prvih, recimo, mjesec, dva, uopšte nisam imao telefon da komuniciram ni sa svojim ujakom ili rođacima iz Beograda, niti sa porodicom. Jedina mogućnost je bila, mislim da tad su bila aktualne one halo kartice. Da, za 200 dinara kupiš halo karticu i onda postojala je ta govornica u okviru tog doma. I onda ja sam mogao jedino da pozovem i to nisu kući imali telefon isto. Ni oni nisu imali ni mobilni, ni fiksni. Nego morao sam da zovem kod prvog komšije. Ja zovem, pa se tamo javi neka žena i onda njihova ili baba ili ne znam ko, i onda oni čekaju tamo da oni vide ima kod mene neko kući, da ja čekam da se vrate, i onda tako smo mogli da jedino komuniciram. Neka lepa vremena, i evo ti sad, ajde da probamo da napravimo poređenje. 14-godišnjak koji dolazi u Beograd, koji nema nešto puno para, koga su roditelji poslali u potragu za boljom budućnošću, i ono što pretpostavljam, a ti ćeš možda potvrditi, nije ti ništa ni trebalo, sve si imao. Da. A sad kad pogledamo 14-godišnjake, barem ja iz nekog mog okruženja, kao da nisu ista deca i kao da apsolutno totalno drugačije vrednosti su bitne. Da, da. Kako to zapravo komentarišeš i na koji način ćeš, nadam se, pokušati da svoje deci objasniš da nije važno šta imaš, nego kakav si čovjek? Da, pa jeste to, da, dosta to kako, pa šta znam, i malo su doprineli ti influenceri što akcenat stavlja na garderobi i to, i što ono, ima onaj trend što je bio koliko košta tvoj outfit. To su oni isto, čak sam čuo da bilo u emisiji, mada ne znam koliko je to kod nas bilo aktuelno, da je postojala recimo aplikacija koja kao skenira bar kod od garderobe. I sad oni kad su to kao u školi među sobom su kao skenirali, i onda kad vide nekome skenira, fake, onda njega kao zezaju ga u društvu, kao ti imaš kao fake, kao nisi original. Da oni kao jedni drugima skeniraju etiketu na majice ili ne znam. Koliki je to poraz zapravo svih nas? Jel ti sad, evo, pričamo otvoreno, živiš pristojno, živiš lepo, lepo zarađuješ, i to ćemo da pomenemo zapravo šta TikTok donosi kada je u pitanju zarada. Da. Patiš li od toga da moraš da nosiš ovo ili ono, da deca ili žena moraju da nose ovo ili ono? Jel imaš zapravo tu potrebu koja se stalno plasira, šta ko vozi, kakav mu je sat, kakva mu je garderoba, da li je putovao tamo ili vamo, je li imaš ajde kažem, tu neku potrebu, jer čini se da i to sad spada u trend. Da, pa jeste. Pa nemam ja nešto specijalno, mislim, ja sam do pre godinu dana vozio auto koje je star 20 godina. Mislim, i oni su mi nosto govorili kao kako zarađuješ toliko kao voziš taj auto, ja vam rekao tad mi, znaš, nije bio toliko neophodan. A posle kad je već došlo 400 dete, mi tehnički sa tim autom nismo mogli da stanemo, svi idemo na neki dalji put. Samo zbog toga ste ga i promenili, inače da, dobro je služio. Da, i onda sam tražio auto koji ima 7 sedišta, da bi mogli kad idemo na more, možemo svi lepo da se smestimo. Ali evo, samo tu potrebu da danas klinci bukvalno maltretiraju roditelje da im kupuju te markirane stvari, garderobu, satove, nakit, kako se odbraniti zapravo od tog trenda, jer to je trend. Ja smatram da je to trend koji su debili nametnuli. Pa šta znam, mislim da to, ne verujem da traže sad to deca kad vide da roditelji nemaju. Moguće da kad vide da imaju... Misliš da su da ta imaju deca više... sluha? Pa mislim da je to, jer ja čak mislim da i ova deca koja su iz bogatih porodica, da njih roditelji ograničavaju u smislu, neće sad im daju da troši svaki dan 100 evra, nego i on ima i verovatno neku, on može da im da je troši 300 evra danas, ali on neće da ga iskvari, pa mu i onda možda su oni u tom smislu kad vide da ima, a ne da, možda u tom smislu su baš nezgodni, da. Reci mi, pomenula si da si ovdje išao u srednju školu, u kojoj si srednju išao? U srednju, u Mašinsku, u Zemunu. I šta pamtiš iz tog perioda? Jer uglavnom te srednje škole su vrlo interesantne, jer uglavnom su muške ekipe i onda uvek fali. Imate jednu, dve devojčice u razredu i to je to. Da, mislim da smo imali 7. Vi ste, ajde da kažemo, iznad proseka po broju žena. Recimo, sa jednom sam skoro imao neku komunikaciju na Instagramu, zato što
ono, kad listaš na TikToku, ono, izlaze ti razni videi i lajvovi raznih ljudi. I kad vidim da se neko pojavi u novu lajvu, ja meni tako zanimljivo napišem kao pozdrav nešto, da vidim kao da li me ta osoba zna, da kako će da reaguje. I onda dosta puta se oduševe kao kako sam ja, baš sam našao njihov lajv, ono, bukvalno ja prolazim s lajva na lajv ili tako skrolim, i onda kad vidim da nekoga nikad nisam vidio, napišem. I tako sam jedan napisao i ta djevojka što je stajala pored kaže, e, kao ti si s mojim majkom bio odalenju. Čak ne znam kako odalenju, izgleda mi, znaš, ono, da je djevojka da ima više godina nego da bi to moglo da se desi. I onda posle mi ona rekla, kad sam je pitao šta, ko, ona mi rekla ko je ta. I onda sam posle isto s njenom majkom dopisivao se nešto, nisam pitao šta radi, kako je. Dobro, malo si obnovio ta, kontakt iz tog perioda. Da, ta mislim da ima oko 13-14 godina ta devojčica. Kako funkcioniše taj live? Moram to da te pitam, sad će možda publika da me isproziva, što ja nikad u životu ne znam kako se to uključuje, iako sam neko ko je poprilično aktivan na društvenim mrežama, nemam TikToka, ali znam da na Instagramu je to popularno. Kako funkcioniše live i kako se zarađuje putem live-a, i ono što je interesantno kod tebe, to je i u prošloj emisiji kolega Kišić rekao da si čak i zarađivao na live-u dok si spavao. Kako je to? Ne, u stvari pitanje je to realno? To je moje pitanje, je li to realno? Da. Pa šta znam, to kad je krenulo, jer ja sam prvi u stvari snimao te live-ove bez ništa, nije tad postojalo to. Što se tiče zarade. I s njim smo ovako live, je bilo mi interesantno, pričam s ljudima i dosta se recimo u tom početcima različiti tiktokeri su se upoznavali preko mog live-a. Recimo ja sad snimam live i sad neko tiktoker, ne znam, ima 20-30 hiljada pratilaca, on piše u komentarima. I sad kad uđe neko i opet neko ko je sličan, ima opet pratioce, ja kažem ima, kao znate se vi između sebe, oni se ne znaju. Oni se tako preko mog live-a upoznaju, zaprate, pa onda oni posle vidim snimaju live jedni s drugima. Ili se čak bilo i da su se sretali uživo i da su se ono sprijateljili preko toga, i to je bio jedini način za snimanje live-a. I onda posle su se pojavile te neke, vidim ono, ruža proleće, i onda kad završim live piše tamo koliko je to dolara. Ali u tom periodu kad je to bilo, mogli su samo da šalju naše iz inostranstva nama. Znači, ko živi u Nemačkoj, nije moglo ovdje da se uplati pa da šaljemo mi nama, nego samo ovi iz inostranstva. Ali to je slabo bilo. Ja sam dugo to tako snimao, jedva sam nekih 50 dolara je bilo kao ograničenje da ti zaradiš da bi mogao da isplatiš. I onda ja sam to skupio 50 dolara, to sam prebacio, i onda posle toga ovaj isti što je meni slao došao kao, e, pa kao ovo više kod vas ne radi. Rekao, kako ne radi? Rekao, ja pokušavam da kliknem, ne može se pošli, vjerojatno su vam to ugasili, tu opciju. I jedno godinu dana uopšte nije bilo te mogućnosti da se to šalje. I onda posle toga su negde na proleće od februara uključili te da može duet, do tad moglo samo da si sam u live-u i pričaš i gledaš komentare. Onda su uključili da to može kao duet, da mi kao pričamo, kao na Instagramu je to bilo prvo aktivno, kao duet, poziv, razgovor, i onda su tu krenuli. I onda sam tako isto ja, bilo mi zanimljivo, još više tako, jer onda sad imaš i komunikaciju s nekom osobom, pričaš o nečem. I onda sam tu isto snimao te live kako pričamo, i onda u početku je bilo da nije baš bilo dobro namešteno, jer izlazili su nam u preporuku neki stranci, onda ubacim neku devojku iz Turske, ja nešto zezam. Ono, niti ja znam engleski nešto specijalno, niti ona, niti onako nešto, kao zezamo jedno drugo. I onda to je bilo tako zanimljivo. I onda tek posle negde u septembru, znači to je trajalo već pola godine, ti live-ovi onako bez poente, samo onako pričanje. I u septembru ja sam igrao s ovim jednim kinešće se zove, on, snimali smo ovako, i vidimo, ta opcija se pojavila to za meč. Jer ako ajde vidimo šta je ovo, kad ono se upali, kao krene, kao ono, odbrojava sekunde, ono, 5 minuta traje. I onda veruj, u tom prvom meču, ne znam odakle se pojavili ti ljudi, odmah šalju njemu, šalju meni. Mislim da sam ja uzeo 50 evra, on je uzeo, ne znam, 70 za tih 10 minuta. I onda ja kad sam vidio šta se pojavilo, ja sam prvo imao ideju, rekao, stane, ako ja ovako ide, pošto supruga moja isto ima profil, rekao, ja mogu da snimam samo s njom. Snimam s njom, mi se kao svađamo, raspravljamo, oni ko šalje meni, ko šalje njoj, sve jedno, sve ide nama. I prvo sam to imao ideju, ali onda sam shvatio i rekao, ma možda će to biti zanimljivo do nedelju dana, desetak dana, i znaš, ljudi će vidjeti da to nema smisla, da samo meni daju pare, i neće se nešto proširiti, sve će sam da bude popularno. I onda ja sam išao na drugu opciju i rekao, ajde da probam ovo što je krenulo, da proširim. I onda sam sve koga vidim da snima live, ubacim ga i kažem mu, je stiglo meč? Ko, šta je meč? Ja kažem, sad ja te objasnim. I onda ja mu pokažem, klikni tu, klikni ovde. I tako da mnogi ljudi koji su ranije kasnije zaradili dosta para, mislim, počeli su od mene, s njima pričali su sa mnom, ja im rekao kao, kliknu tu, uđu, ti si ih sve edukovao u stvari. Ja im kažem, e sad kad završi sa mnom, pošto ne mogu ja snimam sa njima
samo traži ko ima sledeći, isto mu tako objasni, palite meni čisto snimajte. Si ovaj, tražio neki procenat od svih da, njih. Da, nisi. Ovaj, da. Kako nisi, pominjali pa ti si. Da, pominjali, nekoliko njih je pominjalo kao trebali Marko da dajemo kao $100 mesečno, kao što, pošto neki sad zarađuju i po 1000, neki ima jedna devojka što dobija 5000 evra nedeljno. Koja je to devojka? Pa ima, mislim, ima ih više, ali ta neka što Ninika se zove preko, mislim da od 3 do 5000 evra nedeljno, jer vidimo ono po, jer kad gledate one bodove, ako ste... Čekaj pre čoveč, ona devojka onda zarađuje 20.000 evra mesečno na live-ovima. Da. Da, ali to recimo, to se vidi po listama, kad gledaš neći live, ima gore rang lista recimo za Balkan. I tu se tačno vidi ko je u prvih 100 i ko, oni što su u prvih 20, ko je koliko dobio. I kad je neko dobio milion, u toj, to je na nedeljnom nivou lista, znači posle nedelju dana se briše ti bodovi. I ko ima milion, to je 5.000 dolara te nedelje dobio. A ima ih, bude ih sigurno jedno 30 da ima i preko milion. I evo sad jedno zdravorazumsko pitanje, jesmo li svi mi koji se time ne bavimo teške budale? Evo, ozbiljno te pitam sad, ako žena zarađuje 20.000 evra mesečno na live-ovima, da, više zarađuje od hirurga, više zarađuje od ljudi koji su ceo svoj život možda posvetili jednoj branši, jer smo mi stvarno teški debili. Pa šta znam, ali nekako ne može svako. Nije to samo da snima njih 10, da oni zarađuju, nego tu to je kao neka, pa može se reći, piramida, zato što ti koji su na vrhu, oni su dobri, a mnogi su tu, kad su videli kako to funkcioniše, pošto oni koji su tu u vrhu, oni su se dosta i istrošili. Nisu to sad ti neki, jer vidi se sad su uveli da ima svaki profil svoj level giftera. Aha. Kao imaš ono level, koliko si ti, dobro ti si dobio, okej, okay, ali koliko si ti slao? Jer recimo Dalila je ta neka koja dobija kao u zadnje vreme dosta, ali kad ti uđeš u njen level giftera, ona poslala $400,000. Jer kad ja kad sam, ima jedna lista kao po level, ona je 46. level, 46. level, koliko je poslao kojnica, odnosno koliko je to para. I kad sam ja izračunao, vidio sam da ona poslala 400.000 evra. Ja računam, rekao, sve ono što je dobila, ne verujem da je dobila 500.000, nije mogla preko toga. Tako da ona negde možda u plusu samo 100.000. S obzirom da... Da, meni sve te reči, to mi zvuči toliko abstraktno. Ne, mnogo ljudi je sa tom idejom koji imaju privatno pare, krenulo, sad čekaj, ako ona tako uspela, čekaj, sad ću ja isto da dođem na TikTok, snimat ću live i onda prvo kao investicija, ja ću uložiti i oni ulože neko 5, neko 10.000 evra svojih para, kupi te kojnice i onda te najjače ljude šalje im. Šalje ovome ti koji su najjače šalje im i onda računa sad kad on šalje im, bit će tu aktuelan i sad će oni njemu to da vraćaju i onda će onda podine svoje live i onda će tako razni ljudi dolazi njemu da šalju. I onda mnogi su tako krenuli, neki su uspeli da povrate pare, ali mnogi su upale live. Ono, gleda ga 10 ljudi, onda on se razočara i ode. Puko je, kao što, mislim, koji svaka kocka. Tako, da, neko krene, pukne i nastavi posle da šalje da se vadi, vidi da ne može i odustane, a neko ovaj... A šta se zapravo, Marko, dogodilo? Evo sad si dao dobar primer. Uplatim, uložim i live mi gleda 10 ljudi, a onda s druge strane ti doživiš da tvoj live gleda 200 ljudi dok ti spavaš. Kako je to, mislim, to su dve krajnosti, pazi, to su stvarno dve krajnosti. Da. Kako se zapravo dogodilo da, šta su ti ljudi radili tih par sati dok si ti spavao, šta gledali su to? Pa ne, većinom se dopisuju tako o zezanju komentarima, ili imao jedan ovaj što je slao te gifterčine, on je slao giftove i onda on je imao moderatora. Aha, njima je bilo zanimljivo kad to gleda, on uzme pa mutuje, kogod uđe, on kao mutuje, onda on sam piše komentare. Aha. Ili ugoga se skroz komentare, pa upali, pa znaš, ima razne tu... Imali su oni posla dok si ti spavao? Da, imali su, zezali se, da. Mada nikad nešto specijalno sad, bilo tu kao da zaradiš, ali ništa nešto, nikad nisam nešto veliko kao dobio dok sam spavao. Da. Čak ja recimo kad snima normalno, ako uspijem da budem budan do 3 sata, recimo to već uzmem, ne znam, 200 evra za večer dešavalo se ili 100 evra. Ali recimo kad ona sledeće, tako ja non stop, znači sve do 3 sata i onda ujutru idem na posao. I tako non stop sve... sve mi bilo teže i teže i onda tako desi se nekad već u 12, znači na meni se spava, ja zaspijem i osoba s kojom pričam, ja, ona me budi jedno 5 minuta kad vidi da ne može da me probudi, da sam ja već utvrdio i onda ona kao ajde ide, ona ode, ostane ja sam u live i onda ja tako nastavim. I onda ja sam došao do nekih možda 50 evra i zaspao sam i ja kad se probudim ujutro, čak jedno jutro bilo, skoro sam ostao do 6 sati. Moj tata je nešto radio, noćnu smenu negde
I on dolazi iz noćne smene i mene budi, tad je nešto nekog psovao, nešto šta, i ono sve se to čulo u live. Da, sve ode u live. Da, i neko je isekao taj deo, bilo dosta pregleda kako on ulazi kod mene u sobu i kako psuje zašto sam ostao tako da spavam. Šta je u celoj tvojoj priči, tvom pojavljivanju, koliko je ima tu spontanog, realnog, koliko ima izrežiranog? Pitam te najotvorenije zato što svi smo mi ljudi i vrlo dobro znamo da neke stvari su zaista spontane, a opet s druge strane neke su i malo napred isplanirane. Da, mislim. Evo u tvom slučaju, koliko ima realnog, koliko ima dogovoreno? Mislite vezano za live ili za video? I za live i za same sadržaje. Pa ne znam, kod mene nema nešto puno da sam nešto... Puno režije. Da, ne. Pa da, mislim, ja upalim, nikad ne zna, žena i ne zna šta snimamo. Ajde, mora da snimamo, nismo snimali, ne znam, 2 dana, ajde onda u toku tog snimanja ona vidi o čemu se radi, koju ćemo pesmu, recimo, ili ako je neka pesma, ako je... Da, skroz spontano. A jel snimate svaki dan? Da, pa ne. Desiva se, mislim, ranije smo snimali češće, ali sad nekako pravimo i pauze. Nekad po 2-3 dana. Nekako algoritam je čudan. Nekim danima recimo ne idu pregled. Ima isto i to. Isto kod tih. Od čega to zavisi? Evo, to im, kažem ti, meni su sve te kojni, algoritmi, ti svi da. Izrazi koji se koriste, još uvijek mi treba rečnik, da. Mislim, za te stvari, ali, ali me zanima kako zapravo to funkcioniše. Ne, vidim ja recimo kad meni nekad 2-3 videa vidim lošije prođu, onda ja uđem kod drugih kolega i vidim svi koji su taj dan snimili nisu prešli 50.000 pregleda. Da. I onda vidim da i šta se zapravo dogodi, šta je uzrok tome? Da ne, taj kao dan... Da, ne, algoritam kao da ta izbacuje više stare videe. Aha. Jer meni se dešava čak neki video i vidim ono, sad sam složio na profilu, pokolno naprijed sam one selekcije, kao i možda praviš one kao grupe videa. Gore, na vrhu. I kad uđeš u profil, imaš gore. I onda ja sam okačio kao sve videe preko 1.000.000, pa sam okačio kao oni koji su od 500.000 do 1.000.000 grupu, pa imam grupu od 300.000 do 500.000. I onda u toj grupi sam ih ja sve složio po broju pregleda. I onda ja tako jednom nedeljno uđem u te videe i vidim, pošto ono, kad menjaju se pregledi, koji video koga prestigo. I onda tako primetim, recimo, da neki video od pred 2 godine dobio, ne znam, 100.000 novih pregleda odjednom. I uđemo u komentar, oni svi kao, ko je iz 2024. Ko je tu, znaš. Da. Onda pisaju se bukvalno novima, izlađeno, opet se zavrta neki stari video. Moram da te pitam, jel, pored TikToka i YouTube-a koji imaš da. I novi koji planiraš nalog da otvoriš, jel, nađeš vremena i za one stare društvene mreže koje su toliko bile aktualne. Ili imaš Facebook, ili imaš Instagram, jel uđeš malo na da. Stari dobri Facebook da vidiš da. Šta ima? Ba ne, na Facebooku sam tu da uvek pogledam nekad, uđem ono, kliknem kad ima notifikacija neka, pogledam čisto i vidim, ima neka grupa kod nas Altina, pa uvek neko nešto pametno napiše. Da, ono. Neko napiše ili neko nešto, ne znam, prodaje, pa tako čuješ nešto, ili neko nekog traži kad izgubi kuću ljubimca, pa tako ima i tu skače te objave. Više zbog tih tehničkih stvari. Pa da, nekad ili nekad informacija neće biti vode, one tu objave, ne znam. Da. Bilo šta. Ja, što se tiče Instagrama, on je uvek aktuelan što se tiče dopisivanja. Tu je, mislim da je mreža, što se tiče, dobro, jeste i Viber i WhatsApp, ali to je više privatno ovako. Ovako da se dopisuješ sa ljudima. Da, Instagram je tu, jer TikTok isto postoje poruke, ali tamo je ograničeno, nema ni... E, to mi nije jasno za TikTok. Koja je fora? Pa ne, ima neko dopusti da mu samo šalju poruke ljude koje on prati. Aha. Ima to da naštavi. Bukvalno, ako neko tako naštavi, vi kad pošaljete njemu poruku, samo kaže ova poruka nije poslata. I on ne može ni da vidi tu poruku, ne može ni da vidi nju zahtevima, ne može uopšte da je vidi, kao da mu niste ni napisali. Ima još jedna platforma koja mi je jako zanimljiva i koja čini se da je pre svega namenjena ženama i da su žene... Poražavajuće je to informacija i činjenica, ali su žene brže bolje potrčale da dođu do lakih para. To je OnlyFans. Šta misliš ti o toj platformi, pošto tek tu se vrti ozbiljna lova? Da. Pa to jeste, da. Pa to je krenulo, ne znam, isto tako 3-4 godine. Ima to je relativno, ajde kažeš, mlada, da, mlada jeste, platforma. Da. Ali ono što je interesantno, ko je sve počeo bez srama, bez čak i javno da priđe, da se hvali da je na toj platformi i da onako poprilično samouvereno traži, traži pratioce. Nema samo žene, ima i parova, ali nekako većinom su žene. Kako se tebi čini? Tamo je nekako obrnuto
što se tiče zarade, ja mislim da više čak zarađuju oni što najmanje prikazuju. Tako sam rekao, iako to nikad nisam nešto... Stvarno, kako da, to? Pa ne, ako iz komentara isto, ovi koji se najviše reklamiraju preko društvenih mreža, koje samo tamo, ta veda ne može mnogo da se proširi ta publika, bez obzira ima devojke koje baš snimaju one, taj sadržaj sa jednim muškarcem, sa drugim, sa trećim, sa ne znam, baš... Ovako kad priča na live, ona priča na live šta se radi tamo na tim svojim videima. Ali ona nema ni 10% zarade ko što ima neka što samo snima TikTokove i gde reklamira svoje. Kao snima i kao, e, vidite ovo ćete sliku kao videti. Ili kao pokazuje ljudima sliku svoju, ne znam, u tržnom centru. Pokaže im sliku, kaže, e, ako hoće da vidi, nek ide na moj sajt. No. I onda ja sam čuo da ta devojka, da ona ništa ne snima, nego samo da kači slike slične kao sa Instagrama. Čak se i ne skida kao skroz, nego ovako. Kao. Mislim da znam o kojoj devojci pričaš, ne znam joj ima, ali sam viđala taj. Da, ona je svozi skupa kola, reklamira taj život. Tako da ona je, mislim da ona najviše zaradila od njih, a da je najmanje nešto za tu pogodinu. Da se najmanje kompromitovala zapravo. Ali sama činjenica da je toliko interesovanje pre svega žena da se nađu na toj platformi je za mene kao ženskoj osobi bila stvarno poražavajuće, pogotovo što su u pitanju klinke 18, 19, 20 godina. I potpuno mi je, naravno, svi vole lepo da zarađuju, ali da li smatraš da se taj sistem vrednosti toliko poremetio, evo i ti imaš bre žensku decu, mislim, jel smatraš da je to sve otišlo dođevala? Da. Evo ti koji živiš bre od interneta, ono, jel moguće da smo došli do toga da granica ne postoji? Da, pa jeste, to je katastrofa. Mislim da najviše je to vratno do porodice. Najvjerojatno da je neka normalna porodica da se desi da ćerka krene tim put. Jel poznaješ neko od devojaka koja je aktivna na OnlyFansu? Pa, ne moraš da imenuješ, samo da ne ovo znaš. Ne, uživo, baš kad smo snimali ovo sa Bojkovićem, bila je jedna od tih devojaka. I kakve su one privatno? Pa ne znam, taj dan smo se nešto, mada ovako, vidim ona da je došla bukvalno samo da se reklamira koliko god može da nađe od tih. Jer oni su u videu pričali to o njoj i ona je kao meni pokazivala isečak od nekog svog klipa, kao kako se sviđa. I onda vidim da je došla samo sa tom namjerom da što više ljudi čuje za nju i za njen rad i da je zaprate. Da i evo sad, ajde da otkrijemo tajnu svim mladim devojkama koje uopšte razmišljaju da krenu tim putem. Kako vi muškarci gledate na te žene? Evo otvoreno mi kaži, bez laki na jeziku. Da, pa ne što se tiče to je i Đakić pominjao, ne znam, u nekim emisijama, nikad ona neće biti srećna, nikad neće moći da, ne znam, da se srećno uda. Da, ne znam, po meni je mnogo bolje neka koja, recimo, ako već voli taj život, da se uda za nekog bogatog, da bude sponzoruša u tom smislu, bolje je nego da bude ta vrsta, jer to je nema, mislim, nema gore. Ali na šta je sad problem? Problem je što su i devojke koje su imale predispozicije da ne idu tim putem videle da zapravo taj put sve više žena bira i da je taj put lakši i to je ono što je poražavajuće. Da. To je ono stvarno što je. Ali evo kad smo već kod žena i kod nama, moram da te pitam, pominjao si reklamiranje putem društvenih mreža i imaš i ti reklamiraš, imaš i svoje sponzore i tako dalje. Međutim, ima jedna interesantna reklama koja je izašla na TikToku, koja je tako podelila ljude. Zapravo se radi o reklami za prozore, jel tako beš? Da, ne mogu setim, gospodin, kako se zove? Stolarija Stanišić. Stolarija Stanišić, bravo. Evo, za sve koji nisu imali prilike da vide tu reklamu, ima ih i više sada, jel tako? Da, oni snimaju, mislim, jednodnevno se izbaci neki video. Ko nije imao prilike, neka pogleda, a mi ćemo sada da pričamo baš na tu temu. Evo, ja kad sam videla tu reklamu, ona je u meni izazvala pozitivnu reakciju, a ja sam žena. Zašto se toliko digla kuka i motika na te ljude koji verujem da apsolutno nisu imali zadnju nameru, a najmanje ideju da ponize ženski rod? Kako ti koji si porodičan čovek, da, koji kod kuće imaš i kraljicu i domaćicu, kako, kako ti gledaš na celu tu priču? Da. Pa ne znam, oni su to odreagovali kao da je to, recimo, kao da nije smišljena reklama, nego kao da je to neko snimao komšiju, ja sam sprata kako se muž i žena svađaju i kako on zalupio prozor, da je to kao neka stvarna scena i oni na osnovu toga kao daju svoju reakciju zašto je on sa njoj zalupio prozor, ona mu se dere ispred kuće.
I onda ja sam se na taj video nastavio, pa sam snimio ja neki svoj deo, gde sam ja onda objasnio kako bi ja, da sam sad ja tu neki treći komšija, kako bi ja odreagovao kako njega, ne znam, zašto je on dozvolio da mu se žena uopšte dere prvo u kući, pa onda ispred kuće, pa uznimira mene kao komšiju, onda ja sam nešto snimio, nešto na tu foru, kao da sam ja tu, ali stvarno mislim da žive oni negde okolina Zemuna. Da je ta radnja se nalazi, tu se negdje u blizini se nalazi fizički. Meni su oni, mislim, ljudi koji se bave marketingom vrlo dobro znaju da je biti originalan vrlo zahtevan posao i bez obzira na celu tu priču, ja verujem da smatram, moje mišljenje da su vrlo originalni. E sad, nakon te reklame, feminiskinje su se normalno digle na noge i tako dalje, isprozivali jadne ljude, ali oni nisu stali na toj prvoj reklami, već su i snimili još jednu reklamu, pa si ti napravio neku sprnju zapravo da u tom trenutku kad te Medena jurila nisi imao prozor. Da, zašto ona druga je isto bila viralna, ali ne imala neku poentu u smislu da kaže da kao kvalitetna reklama u redu, ono kao ima poentu, kao njemu diktuje prozor, kao kvalitetan je, pa i kao ima tu poentu. Ali ovo nije bilo poenta kao nemaš prozor. Mislim, svaki ima prozor, sad ne zavisi to, nego tu je, znaš, bilo mi malo bez veze. Svako ima prozor, jeste. Da nisam imao prozor, rekao, pa šta onda ja? Da onako imam zid, nemam uopšte prozor, onda ja sam snimao kao, evo, ja nemam prozor, imam zid, pa nisam mogao da iskoči. Da, ali evo, ti ćeš mi možda najbolje objasniti da li je istina da u vašem poslu i ta vrsta reklame koja je čak i podelila javnost, evo, u njihovom slučaju, je dobra reklama. Da, pa jesu. Su oni uspeli u svojoj nameri zapravo da... E sad ne znam, s obzirom da oni to nisu, recimo, sami, nisu oni to sami smislili na nivou firme, pa jer oni su angažovali jednog dečka koji radi za agenciju tu. E sad ja ne znam, jesu njima to svakako donelo, ali ja ne znam sad u tim procentima koliko će on to sve njima da naplati, a koliko će oni vama imati više posla zbog te reklame. Da, so, u tom ali... finansijskom delu ne znam da li će biti, koliko će biti u plus. Ali evo da sada da stavljaš, radili, da, ali da evo sada stavljaš nove prozore, koga bi angažovao? Pa ne, ja sam rekao u tom videu da imam 50 prozora, to radi moji prijatelji, ali oni su mi isto nisu vjerovali kao, pošto ne mogu da vjeruju kao da kuća možda ima 50 prozora. Ja stvarno sam posle izašao ispred kuće, htio sam da snimim čekaj, to kao ovde video. Čekaj, ovde ili u Prijepolju? Ne, ovde. I onda sam izašao ispred kuće i baš sam išao redom, rekao od prvog sprata i brojem, u krug idem, izbrojao sam 50 ima prozora i 8 vrata onih ulaza. Jer ima kuće, tako naprijed ima 8 stanova. Da. I evo, sad, posle cele ove priče, veruješ li da će ti ljudi malo potrajati s obzirom da su, ako ništa drugo, bili originalni i ono što mi je isto interesantno, nisam videla njihovu reakciju na prozivke, da li uopšte veruješ da treba se pecaju na ovu reakciju? Pa ne treba, vidim da su oni nastavili u nekom svom stilu i da im ide dobro i što se tiče i TikToka i na Instagram. Pošto sad sam ja i počeo da budem aktivan na taj Instagram, Reels, to u početku kad je krenulo bilo je slabo, bukvalno vide samo tvoji pratioci ništa, a sad je dosta malo Instagram to izmenio i vidim da dolaze novi pregledi, novi ljudi. Tako da sam sad počeo sam i nove videe da stanjem na taj Reels i ove i neke stare sam koje su onako kvalitetni okačio tamo i vidim da ti to donosi, jer jedini to je Reels može donositi neki nove pratioce na Instagram. A da li evo sad još ovo pitanje vezano za Stolariju Stanišić i za te ljude, evo i mi smo ih ovdje izreklamirali, a stvarno su popularni za njih par dana. Da li misliš zapravo da svaka vrsta sadržaja je podložna različitim reakcijama i da li si ti kroz svoj evo petogodišnji rad svedok tome da narodu nikad ne može se udovoljiti i da koliko god da si nešto dobro uradio ili nisi, uvek će se naći loš komentar. Da. Evo i ovde mi. Ne, to jeste, da. Ne. Ali ja sam to primetio, recimo po mojim videima da to nema neke veze sa šta si snimio i kako si snimio, nego koliko ti video otišao viralno, koliko imaš pregleda. Tako da neke mnoge moje videe gde sam očekivao takve reakcije, ako taj dan se imali lošiji pregledi i ako video nije prešao recimo ne znam 50 i preko 1000 pregleda, niko se nije nakačio da snima vezan za to. Što sam očekivao kao neku reakciju. Da će biti, da. A ono gde i ne očekuješ, ako ode viralno, ono svi komentarišu i snime duet i snime stiči, ne znam, nastavi se i proziva. Ali recimo ovde, meni je to se dešavalo najviše bilo pre 2 godine aktivno. Bukvalno ja kad izbacim video, ne znam, oni stičevi i sad on misli da je nešto uspio, neko recimo krije se tamo, ne pokazuje sebe,
nego snimi i nešto kaže loše i recimo ja imam 30.000 lajka, on ima 50. I on sam misli kao on je mene pobedio, što on sad ljudi, ono, ljudi vole tako kad se neko šalje na nečiji račun. On neku, baci neku šalu, skupi više lajkova i on sad vidi da on sad nešto uspješniji od mene. Ali svi ti recimo, niko nije uspeo, koji je išao tim, došao do neke cifre i stao i posle su ili ugasili profil ili nestali. Uglavnom tih recimo ljudi nema, nije niko opstao ko je išao samo tim da, da samo snima reakcije na druge klipove. Da. Da mu to bude jedini kontent. Ima sad jedan, meni se izuzetno dopada taj momak, ne znam uopšte kako se zove na, na TikToku jer nemam svoj nalog, nego uvek uhvatim, mada to sve što ima na TikToku dosta sadržaja je vrlo sličnog i na Instagramu. Ima jedan momak koji zapravo se bavi skraćivanjem, ne znam kako se zove, ali da, da, počne klip koji traje, karikiram, 10 minuta priče, on ti to sve sastavi u, u 20 sekundi. I dečko je doživeo abnormalnu popularnost za jako kratko vreme. Da. Kako to zapravo objašnjavaš? Pa to, ono, to je taj content kao što je on, recimo, ne pokazuje sebe, ali kao, me, međutim, on samo skraćivo, nije nešto sad, ali kažem, tako ih je bilo sigurno 20... Ali on 4-5 miliona pregleda ima za jedan video koji je izbacio pre 10 dana kad je otvorio nalog. Potpuno genijalno. Nije on na TikToku godinama da kažeš da je gulio, ovaj, snimao i tako dalje, pa eto kao nagrada stigla, nego je dečku u dva dana doživeo popularnost. Isto ova Nišlika genijalna koja je ovaj, pobedila imitacijom Jovane Jeremić. Si gledala da, to? Da, da. I da li evo, na primjer, takvi ljudi koji tako odjednom... Pa da, to je pa to TikTok, kada je tako odjednom izbaci, onda, onda ga bude tako telan taj period. I mislim, mnogi su tako bili, ali nekako nisu opstajali dugo sad. Ne znam kako će oni konkretno... Kako će proći, da. No. Njih dvoje proći, mada ima jedan isto dečko, ne znamo dakle, mislim da je iz Valjeva. On isto tako se nastavlja na te video, na Halo Milice se zove profil. Ako možda znate, ima bradu. Non stop tako kad neko nešto snimi, on kao uzme, ne znam, šampon, stavi ovdje i kaže Halo Milice i on kao nešto kao do, dobaci. Aha. Kako bi to bilo da, da, je, da je to stvarno što ona osoba rekla. Kao, i onda je ovaj, i on isto na tim videima tako isto, milion, dva miliona, tri miliona. I onda kad je bio aktualan, kad su počeli da, da ga zovu vezano za, ne znam, sad pošto on, aj sad kao nešto da reklamira, znaš, ali onda nekako tako ti algoritam, da ti kad nastaviš tako, vidim ono, on sad snimi video, ne znam, pokazuje ovo, on ima 300 lajkova. Ne znam, dobio je, ne znam, na, pos, ne znam, na poklon dobio je neki proizvod, on ga otvara da ga pokaže, ali nije to njegov kontent i onda ne prođe mu ni 10 puta video kao da, što da. Bi ovo. A reci mi, ono što sam isto imala prilike da, da čujem od ljudi koji se bave tim poslom, jeste ona čuvena, da ne shvate sad pre svega publika pogrešno, ali ovaj, što gluplje to bolje. Je li to istina? Pa šta znam, moguće da... Mislim, kad je smiješno, kad je nešto... Ne samo što da. Se tiče konteta i što se tiče pesama i što se tiče ovaj, određenih sadržaja, uglavnom neka glupost prođe vrhunski. Kako je to moguće? Baš glupost neka za koju nikad čovjek ne bi rekao. Pa evo onaj crnac, kako je onaj crnac onaj postao? Da, da, da. On čovjek nije izgovorio ni jednu jedinu reč, a postao je planetarno poznat. Da. Na gluposti. Opet ne znam sad, ne znam kako je u svijetu sad što se tiče njega, ali recimo nekako su ograničili nas ovdje od, od svijeta. Ranije su recimo izlazili ti nama videi. Mislim, ove ime u Americi, ove aktualne devojke koje samo snimaju te plesove, koje igraju non stop, to se bukvalno 30%, u stvari kad sam tek došao na TikTok, bilo je 90% bili su strani klipovi. Znači ti ristaš samo nekih tamo Arapi, neki Amerikanci, neki trendovi. I to si mogao da vidiš i mogao da vidiš neke naše ljude koji su došli i s njima duet i ovako, kad neko nešto pokazuje kako pravi, on se kao reakcija njegova. I to je bio sav content. I te kasnije su krenuli neki ono da pričaju, da prave neki sadržaj koji je ono, koji je originalan. A čekaj, ali sad, sad recimo nema tih ljudi, a tog recimo crnaca nisam video zadnjih godinu i nešto dana. Pravo si, ja sam ga videla u žiriju za, tipa ja imam talenat ili tako nešto, ali nakon toga ga nisam videla da snima. Nekako kod nas su skroz ograničili da slabo nam izlaze s tih videa i strani. Baš bukvalno... Misliš da, je, da su nam bukvalno ovaj, ograničili da nam pa ne da, ti, da, ti ljudi uopšte da. Kao što mi ne idemo njima, tako oni ne idu nama, nas su ovdje izolovali. I onda hoćeš da mi kažeš da su influenceri, ne samo u Srbiji, ajde se da kažemo na Balkanu, na neki način oštećeni za tu međunarodnu popularnost. Pa jesu, što, da. Što, možda neko ovaj, da, od da, da, recimo, naših ljudi da, možda bude da, poznat da, da, u Americi, što? Da, pa ima jedna devojka koja snima iz Hrvatske, ona ima, mislim, snima preko 15 miliona pratilaca. Ona to uspeva nekako da održi, ona samo ide kontent na, na engleskom samo priča.
izbacila na naš govor. A dok recimo ova Barbie Afrika, ona ima 3,7 miliona pratilaca, to su većinom me zapratili zbog tih stranih trendova ranije što je to prolazilo. Ne znam, na dosta lajkova, ali sad toga nema i onda sad joj je stao, biće, bukvalno ne može dobije nove pratioci jer ovde su je zapratili svi koji su hteli, a ne može da idu ti vidi i ne mogu da idu preko više. Jel nam je to zapravo pokazatelj da ne da ovaj posao ima vek trajanja, nego da nema opuštanja zapravo, ok, imaš 3 miliona pratilaca i šta sad, nećeš ništa da uradiš po tom pitanju da ih zadržiš. Jer ljudi su onako, kada je interesovanje u pitanju, humor, zabava, poprilično strogi. Mislim, to možda bolje ti znaš nego ja. Da, kad smo pričali da vezano za to ograničavanje, recimo, i to je isto jedna stvar koja je malo bez veze od kad je to krenulo, pošto postoji monetizacija na TikToku kao što ima na YouTube. I to je TikTok uveo samo u pet država na početku. Ja sam očekivao da će to vremenom da se promeni. Međutim, već 2 godine to traje, ima, ne znam, Amerika, Engleska, Nemačka i ne znam, još Francuska, ovdje još jedna država, ne znam. Uglavnom, oni imaju monetizaciju, ako vide, ima, mislim, 1 milion pregleda, da uzme 100 evra od tog videa. Ili tako nešto. Nije kao na YouTube, ali ima neka zarada. Ali recimo, dok to kod nas sve svigla, aj možda dođe, možda neće, i ono nikad nije na kraju ni došlo. Čak nemaju ni ove okolne zemlje, ne znam, ova devojka što snimamo s njom live, ona je iz Švajcarske, jer i oni još uvijek nemaju. Znači, to ima 5 država i to je to. A to nije fair iz razloga, zato što kad smo pomenuli te mečevi i to, od svake te transakcije TikTok uzme pola. Tako da, sa našeg prostora, Balkana, koliko su, ima tih bogatih, znači ima ljudi koji su 1 milion poslali. Znači, naši ljudi koji su milionere, ne znam, živimo na stranstvu, 1 milion evra čovjek poslao na TikTok. To se vidi po tom levelu koliko je slao. I znači, mnogo ima takih, neko je 50.000 evra, neko 100.000, neko 1 milion, i znači neki su te pare izvukli, nešto su napravili od toga, ali mnogi su ono jedni drugima bacali, jer on kad recimo uplati 1 milion evra sad i reši meni da pošalje, meni će stići pola miliona uzme TikTok. I onda ako sam ja neko ko šalje, kao što recimo šalje, recimo sad ne znam, taj neki koji je postao recimo da Lili 1 milion evra, ona uzme pola miliona, ona uzme, kad bi recimo teoretski da je pošalje, ona pola miliona uzme TikTok. I ona, pošto ona nije samo taj koji će te pare da uloži da dalje, nego ona koja šalje dalje. Ona šalje, vraća njemu, pa vraća ovom drugom, trećem, i onda ona će od tih pola miliona da napravi 50.000. Zato što će opet TikTok u tim transakcijama svaki put uzme pola. Kad god se šalje, TikTok uzme pola. I tako da TikTok milijarde uzo, ne znam, evra sa prostora Balkana. A nije nam vratio... A da ne pričamo na globalnom nivou. Da, dobro, na globalnom, da, ali kažem ti, baš se na ovom našem području, po toj listi se vidi koliko se nekako... A ima li izgleda da se to promeni u korist svih vas? Pa ne znam, ja sam mislio da bar taj deo tih para što uzme na lajvima, da okrene na monetizaciju, da nam vrati neki deo. Ali nema nekih naznaka. Ali evo, Marko, bez obzira na sve te, ajde kažeš, na svu tu nepravdu, koju doživljavaju ljudi da, koji su na našim prostorima, tim poslom se bave, vi ipak na sve to živite vrhunski. Je li tako? Da, da. Dakle... A dobro, meni je više pomogao posao što ja radim nego što, koji nisam iako su mnogi govorili, tad kad sam dešavala se, ne znam, snimam sa Kristijanom Golubovićem, uzmem za noć 500 evra. I sad on kaže, zašto ti došao na posao jutros, kao ako sad si sinoć uzao 500 evra, uzet ćeš i sutra veče. I možda u tom periodu, sigurno da sam rekao neću da radim, uzet ću neplaćeno, ne znam šta kako god, možda bi u tom periodu dok je bilo to aktualno, možda bi taj tim radio više, ali za neki duži period mi je bolje bilo što sam ostao da radim. A sad kako evo gledaš na te neke početke i na te odluke koje si eto tada donosio, jer bi nešto promenio? Pa ne bi. Ne bi što se tiče, da. Sve je bilo Jel si imao nekih nepristojnih ponuda pa ajde na toj platformi TikTok, ali i na YouTube-u i ovako od publike i od ljudi koji te gotive, jel si dobijao nepristojne ponude? Pa ne znam, što se tiče reklamiranja, ovako kad mi neko pita nešto što mi se ne sviđa, to nisam prihvatao. Recimo, javljaju se neke grupe ono kao za kladionice, ono i to nisam. Što, nisi namerno hteo da reklamiraš? Pa ne, ja mu kažem, drago, cijena je 500 evra za video i znam da on neće prihvatiti, nego oni idu na to kao, kao, koga ti dovedeš, kao da dobijem ja pola, mi delimo pare. Mislim, da on pravi neku grupu, ne znam, 50 evra je učlanjenje i koga ja dovedem, da ja dobijem pola. Rekom, što bi ja to radio, nekog kao dovodio, tamo ne znam ni gde ga dovodim. I onda rekao, znaš, ako hoćeš, pa što ti s tim vidimo, da ja ne vjerujem da će ko doći, da ko daje toliko para odjednom,
ali on uvek nikad neće kao tako. A kako, evo, ja sam primetila da ti imaš svoje sponzore, sad neću da ih pominjem, iako možemo da ih spomenemo, nismo na televiziji, ali zašto bi bilo koga besplatno reklamirali. Kako je zapravo, ajde kažem, ta postavka finansijska gde i kakva je odaziv ljudi koji gledaju te klipove, s obzirom da je vrlo prepoznatljivo sada kada influencer priča ono što želi i misli, a opet s druge strane kada reklamira proizvod. Kakav to efekat ima pre svega na tvoju popularnost i na taj financijski moment? Da, pa šta znam, to nije nešto toliko Nema tu nešto para mnogo? Pa ima para, nego nekako ja nisam se okrenuo tim, pogotovo zato kad su krenuli ti lajvovi. Mislim, trudio sam se pre lajvova, trudio sam se to kao da nešto reklamiram, ali većinom je to bilo preko nekih agencija i to je bilo slabo plaćeno, jer su oni tražili milion pregleda da bi ti dali 200 evra, pa te onda ucenjuju, ako nemaš milion, dati, ne znam, 100 evra, dati 50 evra. Međutim, ja sam u tom periodu uvek imao, jer snimali smo ja i supruga. I onda snimam ja i onda bili smo ograničeni na 9 klipova. Ali mogli smo i sa manje, ali uvek smo kad kao radimo reklamu za taj brend, kao ajde snimimo 9, kao šta nas, mislim, objavim nekad u jednom danu, nekad u dva dana, nek ide kao po 3, kao ide na TikToku. I onda uvek je bilo da imamo, čak bude i više, budem ja, ne znam, jedan bude milion video, samo jedan video ode, drugi, treći, žrti, budu 2 miliona svi, ali kao uvek je bilo na tih 200 evra. Dok su drugi imali jedan video, kao snimi, ne znam, za nešto i uzme 300-400 evra. I onda tu je bilo malo, naš, nenesklad neki, i onda kad se rodi sin, treći, onda treće dete, onda smo tad prestali taj to, i onda posle toga su krenuli baš i ovi lajvovi. I onda se mnogo nisam nešto ni interesuo. Jedno kad neko nešto pošalje, ne znam, kad slali su nam iz Komodu, iz Slovenije, ne znam, koja je baš skupa, i onda tako nešto snimamo, kad nam nešto pošalju što se tiče ili ono stolicu. Da odmah možeš da vidiš što stoji rad. Pa da, stolicu za kompjuter, pa onda snimamo s tom stolicom. Više tako nego nešto da finansijski A reci mi, evo, ako izuzmemo sponzore, da li je bilo na privatnoj osnovi nepristojnih ponuda, jer gotive te žene i da. Nekako mislim da ono što sam ja uspela da vidim pripremajući se za ovu emisiju, em što te gotive, em to ne kriju. Da. Jel bilo nekih stvarno, bilo je raznih čudnih, stvari, čudnih da, ponuda. Da, pa bilo je raznih stvari, ali uvek to nekako pišu neki profili koji su kao lažni profili. Niti ima, ili ako ima neke slike, vidiš da to možda je moguće da nije ta osoba, da neke iz inostranstva, ne vidiš neki kao sad da ima da mnogo slika, budu ili 2-3 slike ili da uopšte nema slika. Tako da ja uvek odgovaram kao zašto, kao da je lažan profil. Ona šta god da napiša, kaže, nema da piše sa fake profila, nisi fake profil, mislim, vidim da... Da je fake profil. Da, mislim da je samo jednom, jednom se desilo da jedna devojka odgovorila kao, bukvalno snimila video i kao nešto, slala neke poljubice, odgovorila kao da je to stvarno onaka. Mm-hmm. Ali ovi ostali, kao kad kažem tako da je fake, da ovo da nije pravi, onda oni odu. Da, pa čim ih, hajde kažemo, provališ. Pored nepristojnih ponuda, da li je bilo pretnji, da li je bilo nekih tih malo zategnutih situacija, jer mislim, vidim i s kim se družiš i koji su to influenceri i MMA borci i tako dalje, tako da tu nisu isključena, neću sad, ja sam žensko da koristim te izraze, ali te prozivke, to jedan na jedan, tuča i tako dalje, ako isključimo čak i taj deo ovako, pošto ima raznih ljudi, jel si, a ti opet snimaš različit sadržaj, jel bilo čak i takvih stvari. Da, pa nije. Nije što se tiče. Možda neko pisao u komentarima da ne znam ni ko je nešto u tom smislu, ali da mi je ovako neko... Da ti je otvoreno pretio, nisi. Da, ne. A evo sad kad si pomenuo komentare, i to sam primetila, pa sam htjela da te pitam kako zapravo izgleda to na kraju, kada ti kažeš čiji komentar bude imao 10.000, 100.000, milion lajkova, određenu stvar... Ili lovu dobija od tebe. Jel uspeo neko da dobaci to što si tražio i da na kraju dobije ili tastaturu ili lovu ili već u zavisnosti od toga šta si ponudio? Pa ne, to smo delili ovako lično tamo kad smo bili na sajmu. Mm-hmm. Bio je taj festival pa smo tamo delili tih stvari. Bacali smo sa bine i ovako smo davali ljudima. Tako da to sam videla, nego ovako kada napišeš čiji komentar bude prvi skupio 10.000 lajkova, dobit će ovo ili uradit ću ovo.
jel ovaj, i čiji komentar zapravo uspeo da, da skupi toliko lajkova. Pa mislim da nije, da. Ili ono, ili, pa to na, nekad napišu ljudi kao fora ko ima da je nula lajkova i onda bude 10.000 komentara, video ti ode viralno i ti više ni te da hoćeš da nađeš ko ima nula lajkova, ne možeš ni da ga nađeš komentar. A dobro, ako, znači to su mehanizmi nula. U stvari, ajde da kažemo, te neke reklamiranja samog sebe. Ba da, to na su taj način. Da. Pa dobro, nije loš recept. Kada možemo da očekujemo Filipović Family YouTube kanal? Da, ba ne, imam ja da YouTube, nego naću na tom istom kanalu nastaviti da, da snima. Ali malo nešto drugačiji ovaj, sadržaj u smislu porodice i, pa i da, vaših da, svakodnevnih dešavanja. Pa ja sam hteo i sad kad sam bili na, na moru, mogao sam da snimam, vidim da ljudi da se snimaju te vlogove, ali ja sam toliko snimao tih TikTokova da više nisam imao niti memoriju, telefon, niti vremena. Da je bilo mi dosadno sad recimo stigao sam ne znam na granicu da snimim za TikTok pa sad okrenem telefon ovako pa sad, sad to isto sad ispričam za YouTube. Znači bukvalno sam morao sve duplo da, da snimam. Da snimaš, da. I onda mi to bilo malo ovaj, mnogo da. Da, naporno. Jel imaš neke ovaj, planove za neki bliži naredni period što se tiče ovaj, tvog poslovanja, snimanja, sadržaja, nešto da nam malo otkriješ, da, ovaj, da čuje publika koja te prati i gotivi? Da. Jel nešto spremaš? Pa nemam nešto da kao unapred, da nešto toliko. Sve ide spontano. Da. Dobro. Da, jel, za ovaj, i za kraj, samo ću te pitati, sad ne znam da li je pitanje pristojno ili nije, ali ovaj, jel planirate još jednu prinovu s obzirom da ste velika porodica, retko velika porodica da, u Beogradu? Da. Pa ne, sad je 2-2, tako da će na tome da, da ostane. Jel imaš, ja nisam roditelj, pa ne znam, ali ovaj, u svom okruženju ljudi koji imaju decu, ovaj, znaš ono, ovo je moje dete, ovo je suprugino dete, svako ima svog favorita i to, jel imaš i ti, ovaj, s obzirom da ih imaš četvoro i da je svako dete na svoj način izuzetno posebno? Pa nemamo neku sad podelu u tom smislu. Ovaj. Ko je tvoje dete, ko je menenino, nema? Da, nema. Nema, dobro. Da. A i to što ste pitali, ona je imala, sve se deca rodila na carski rez. Aha. Tako da i ne bi ni smela recimo da, i čak i četvrto dete kad je bilo, bila je osuda od strane ovih doktora da je rizik za život, zašto znaš, jer žene ove obično dozvole 2 ili 3 maksimalno ja carska reza. Ja znam da smeju, da, do 2 carska reza. 2-3, ali ovaj, sad kad je bio četvrti, bio je malo problem, ali opet je to. Bogu hvala, sve se završilo ovaj, kako treba. Marko, drago mi je da si ovaj, došao ovde kod nas i drago mi je da si baš sa mnom pričao jer ja sam poprilično distancirana od tvog sveta i onda nekako sam smatrala da će naš razgovor zapravo dosta privući publike koja i nije iz tog influence sveta i koja možda čak ima određene predrasude. Da li smatraš da, evo, to je pitanje za, za kraj i ujedno i tvoja poruka publici i svima onima koji imaju nešto loše da kažu ili su ljubomorni zbog toga što lepo živiš na osnovu toga šta radiš. Da li, eto, možeš sad iz ove perspektive i mislim, ono, posle 5 godina rada, da li možeš da razbiješ te ovaj, predrasude i da prosto objasniš ljudima da je sve to što radiš tvoj posao i da prosto, ono, nisi ti kriv što ti dobro ide i što lepo zarađuješ i što ti je vrh u životu, nego su krivi svi drugi koji umesto da pokušaju to isto imaju samo reči loše. Pa to jeste, znači treba svak da gleda svoje kako on, ovaj, šta on radi, a ne, mislim, gleda druge pa nešto komentariše, pa i uvek nešto negativno, a nije rešio verovatno sa svojim porodicom i sa svojim životom šta će i kako će. Evo i s obzirom da si influencer koji ja to celu emisiju ističem, ovaj, pokazujete ovaj, porodične vrednosti, jel imaš neki savet za ljude koji, Bogu hvala, imaju u kući puno dece i svakodnevnu žurku i džunglu, jel imaš neki savet kako, ovaj, kako sve to proći najbezvolnije na zabavan i humoran način, pošto čini mi se da je vaš svaki dan takav? Pa ne znam šta, bitno je da su deca finansijski obezbeđena i onda sad mislim da se bore kako, ovaj, kako znaju i umeju. A jel smatraš da i dalje treba da bude ono pravilo da je muž i muškarac taj koji da treba da obezbedi ženu, da, to je porodicu? Da, onda. Najbolje je bilo ako bi bila situacija da on može dovoljno da zaradi, da žena ne mora da radi. E,
sad bi se probudile mnoge žene i da. Imale ružan komentar na to. Ja nisam među njima, ja isto smatram da i muškarac jači pol i da treba da uči porodicu. Marko, puno sreće u životu, puno pozdravi svoju divnu suprugu, verujem da će biti prilike. Ne znam da li ona zainteresovana, da li bi ona ikad došla s tobom u paru, pa da... Da, mislim da nije to, da. Ovo da ne volite. Kad je bilo ovo za emisije, to je nekako, ajde kao... Jedva i pristala. Jedva, da. Dobro, ništa da u tom sam. Da nije baš pristalica ovih emisije. Pa dobro si ti nju uspeo da, s obzirom ne voli da se slika, dobro si uspeo da je nateraš da je svakodnevno prisutno u tvojim klipovima. Da, pa dobro. Nije baš svakodnevno, ali ono, tu je. Tu je prisutna. Da. Ništa, puno pozdrava za nju i puno sreće u daljem radu i šta drugo da ti kažem, nego uživaj u bogatstvu koje imaš, a to je porodica, a naravno posao. Kako kažu, ima posla ko će da radi, tako da. Da, naravno. Eto, hvala ti još jednom. Ništa, hvala vam na poziv. Hvala i vama, poštovani gledalci, na pažnji, na poverenju. Čuli ste, eto, stvarno zanimljive stvari iz tog sveta društvenih mreža, pa možda možete i da iskoristite neke od ovih saveta i da sebe zapravo promovišete na najbolji mogući način. Hvala još jednom i do sledećeg viđenja. Mi vam želimo svako dobro. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.